пошла. Вот Лена. Я самая ему 7 годин. Я какой глупый динозавр. Что вами? Мама саму гаду сестой. А как это? А что я у тебе? Мама! Лен, нечего поспрямить собу. Да нет, вам мама. Зараз ще має 24 сата усвоїть цурицю. Ліан баш не одушевлен тим ідеєм, а ми вже дуже время желаємо цурицю. Као що знаєте, маємо два дечка і баш нас займа, як є то живот з цурицею. Ліан, ти сретен? Зашто? Ето. А не би воли мати сестру? Старію секу. Ха? Цурица се зове Никол, има 12 година і я мислю, що се вона і Ліан баш добро слагати. Є то істина? Pa sve će ti pomagati. Da. Pomagat će ti čisti sobu, pomagat će ti sa zadaćom, ha? Pišite u komentare da li je to dobra ideja, ali prije nego što vam otkrijemo tko je ta curica, imate 5 sekundi da bacite like. 5, 4, 3, 2, 1. E sad kad ste bacili like, sad ja vama mogu reći ko je ta Nisu curica. Nisu bacili subscribe. Ćao, kako uvijek zaboravim. Imate 5 sekundi da bacite subscribe. 5, 4, 3, 2, 1. E sad kad ste bacili subscribe. Lijem, jesi ti spreman da upoznaš curicu? Neko zvoni! Mislim da je na vratima, idemo vidjeti. Odi Ličo, on se stisao ljudi, gledaj, neće uopće ići. Ajde, dođu je pružio lijepo ruku, poznajte se. Pa li te boli zub, šta ti, šta držiš ruku na ustima, neću na tebe lupit čakom usta. Izgleda da se Lijem boji curice. A, Lijem se boji curice! Ajde, ideš vidjeti curicu. Hajde. Na jučo. Evo, cura došla. Zvuk Lijeme. Pa Lijeme, ovo je tvoja nova seka. Želim ima seku. Kako? Ja želim bracu. Ne želim. A Lijeme, bit će vam lijepo. Neće. Ja sam Nikola, ja imam 8 godina. Ja sam Lijeme, ima 7 godina. Lijeme se baš nije druže ljubili nekako, a? Ne. Ali ja mislim da će se vrlo brzo sprijateljiti. Lijana, ja li pokaži kuću, gdje ću ja spavat? Spavat ćeš na podu. Lijana, ne možeš tako prema sestri ponašat. Spavat će na podu. Neće, da ođe Nikoli ljubavi vamo. Sad će se Nikoli zabrat krevet. Evo, možeš se ovdje izut? Neću, ona spava na podu. Ja ću konju s kreveta kad bude spavala. Ali imaš dva kreveta, hoćeš dati jedan? Ne. Neću da mi odbaca Tinu krevet. Nikola, ovo je tvoja nova soba, možeš si zabrat gdje ću spavat. Gore. Gore? Ne može. Kako ne može? Eto. Jer ja tu spavam. Pa ali možeš nju dopustiti, ona će tu biti samo 24 sata, nek spava gore. Možeš Nikola, ne. Idi se, sidi se s mjesta slobodno gore. Ali iću ćeš, hoćeš ti spavati s njom ili ćeš spavati dolje? Neću nigde spavati, ja ću spavati u nevnoj sam. Evo ti mobitel. Jao, kako je ovaj glupi dinosaur? Što radi? Dosta! Ličo, nemoj, ponemoj tu sestru! Okej, danas ću joj dopustiti da spava gore. Poruša mi torbu! Lijem, zašto to radiš? Pa to ti je sestra, ne možeš se tako ponašati prema sestri. Lijem, ajde ispričaj se sestri. Neću. Pitaj joj hoće nešto popit. Ajde, ljubavi. Neću. Ljudi, ovo će biti teže nego što smo mislili. Lijem stvarno je postao ljubomoran, ne želi imati sestru, a možda i želi, ali mu je čudno. Tako da morat ćemo ih nekako spojiti, prijatelji. Da, Nikol, šta ti kažeš? Da ćemo se brzo. Jel da? Da. A on je samo malo onako kao, možda si ti starija od njega, pa je zato on malo ljubomoran, a? A bit će on dobar. Daj 5. Lijem, ajde dok se Nikola lijepo smjesti, ti napiši zadaću pa se možete igrat. Može? Okej. Guba zadaća više. Imaš i ovdje zadaće. To sve lijepo napiši dok se ja vratim, okej? Zašto tako šaraš neuredno? Aj, lijepo to napiši, doću ti u kontrolu. Okej. Ne znam ništa. Brat, jel ti treba pomoć? Da.
Lijane, kako tako možeš pisati sa bojicom? Dobit ćeš jedan u školi. Nemoj mi brisati to. E pa baš ću ti brisati, lijepo piši. Šta je to, Lijane? Pa to on tako radi, shvatit se. Pa šta? Lijepo moraš pisati slovo V. Sad ću ti ja pokazat. Evo. Ha. Šta je to? Lijepo moraš pisat. Sad ćeš ti nastavit kako sam ja i počela. Odmah. Sjedi tu na stolcu i lijepo piši. I nasloni se. Bravo, Lijane. Hvala što si mi pomogla. Nema na čemu. Opa, već se tu prijateljstva neka. Super, super. Napredujemo, ljudi, napredujemo. Oa, bravo. Vidiš, Lijan, da bi možda trebali... Vidiš da lijepo da imaš sestru, ha? A ti se odmah duriš i svađaš. Da ti pomognem u kojoj krevet. Da ipak ti se sviđa, moj dinosaur. Da, morala sam te malo zezat. Aj. Daj, čekaj. Ma gle, tu ide dinosaur. O, pada, kude si? Ja stuk tu. Tako. Kako ti ovo sve stoji na krevetu, sam si šlampav. Ajmo dole. Nikola, jel ti se sviđa tu kod nas? Pa da, sviđa mi se. Jel ti fali nešto, ljubavi? Poslije možemo negdje otići, budeš htjela. Može. Možda ti nešto kupimo. Jel ti nešto trebalo bi, nešto htjela da nemaš? Šta radiš ti? Bavim PlayStation. Ne može Nikola gledat crtiće. Ne može, sam rekla. Može. Lijam, ostavi Nikola gledat crtiće. Može. Ako je Nikola rekla da se gledaju crtići, onda se gledaju crtići. Mama, sam ugađa sestri. Mrzim mamu sad. Ja bi se rađao celio. Nikola, baš ti je lijepa kosa. Pa znam da mi je lijepa, stalno perem kosu. Od uvijek sam htjela imat curicu da je ovako mogu plesti kosu kupovat. Mogle smo nas neke haljinice ili nešto ići kupit. Pa ja sam tako razmišljala. Imam njih dvojicu i nikako ne mogu ni za curice ovako sad. Mogli bi mi tebe i ostavit kod nas, meni se ovo baš sviđa. Pa i meni. E tako, onda smo se nas dvije dogovorile, a? Da. Ali iću ćemo već nekako nasamarit. Pa može. Evo, gotova ti je frizura, idem ja vidjeti šta je njemu, zar se ljuti, pa ćemo onda vidjeti šta ćemo raditi. Može? Može. Ne znam inače šta je s Lijamom, moramo ići vidjeti. Idem ga, ja sad ću ja njega u raspoloženju. Ajde. E, ljubavi, hoćemo ići negdje? Ne. Što je bilo? Ništa, ovo će se sjesti, ostavi me na miru. Znaš da te ostavim na miru? Ovo će se sjesti sada. Pa bila sam sad s njom, ali... Šta je tebi? Hoću da budemo svi zajedno. Neću. Da se obraćam sam sa sobom. Sam sa sobom si od sad? A zašto neće s nama biti? Eto. Mi ti ispunili želju i doveli Seku, a ti Seku sad nećeš. Ne želim Seku, nisam ni tijelo. To je bila tvoja glupa ideja. Pa dobro, ali nam nije lijepo sad svima nije zajedno? Nije. Tebi je, vajda, meni nije. Ajde, idemo sa Sekom neću igrat. Zašto ne? Eto. Možda si mogao nešto sa Sekom zajedno raditi. Ljudi, on stvarno uporno odbija Seku. Ne znam kako ćemo ga raspoložiti. Djeco, ajmo za stol. Okej. Okay. E, Seko, možemo ko će prvi pojest? Može, ajmo. A šta mislite, ko će pobijediti? Ja. Siguran? Da. A ti? Ja mislim da ću ja pobijedit. Okej. Sad ću staviti Lijamu manje da brže pojede. Da ne bude stalno tužan. Ko je Lijamu? Ovo je Lijamu. Jeste spremni? Da.
Baš me zanima ko je bolji od vas dvoje. Ja mislim da će Lijan pobijediti. Tu su si negdje, ne znam, vidjet ćemo. Oba. Tebi? A ovo to je mala zijelica. Nije, Ličo, ovo je tebi. Čekajte, na moj znak. 3, 2, 1, sad! Brzi su oba dvoje. A, Nikol nasmijavali, ja ma. Lijan vodi! Lijan vodi za sad. Šta je bilo? I Lijan je pobjedio! Bravo Lijame! Neko čestitaj mu! Bravo Ličo, najbolji ti! Hoćete se ti Seka sad nešto igrati? Da. Šta ćete se igrati? Hoćemo čitat. Ajde, evo vidko bolje će ta... A daj, ne može tako, svako će jednog dobit. Okej, pa imat ćemo puno onda. Okej, ovako, crtamo svinju. Ko će ljepšu svinju napraviti? On nema pojma crtat. Ona nema pojma crtat. Šta ti to liče, psa crtaš? Svinju. Dobro je. Ja nacitam. Joza! E, treba. Gdje je Roza? Ja uzo. Ti se snađi. Ti boje. Čekaj, sad ćemo vidjeti kako će Nikola odraditi. Pa svinja nema dvije noge. Ajko daj tvoja nije bolja. Evo ga ovako, ljudi, znači tu su nam dvije svinje, ovo je Liamova, ovo je od Nicole. Evo, prvi ja ocjenjujem, okej? Okay? Može. Meni je bolja Liamova. Tebi? Nije Liamova bolja, kako možeš lagati, zašto lažeš sad? Pa ti? Pa Nicole, pogledaj kako dobro. Je lijepa. Dobro, okej, okay, znači 1-1, ali tako je ekipa? Uredno, bolja. Ajmo ovako dogovoriti. Ne, 2-0, jer sam ja prvi pojao. Ne, 1-1, znači isto mi smo ocjenili. Gle, Liame, ti si prvi pojao, a ja sam napravila bolje svinju. Slušajte sad, imamo jedan glas za jednu svinju, jedan glas. Sad ćemo pustiti ekipi iz komentara da napiše ko je bolje nacrto svinju, okej? Okay? Može! Nicole ili Liam? Znači, pišite u komentare čija je svinja bolja, od Liama ili od Nicole. Jel to pošteno, Ličo? Da. I koji više komentara bude, ta je svinja bolja, može? Da. Glasajte svi za me! Ne, za mene glasajte svi! Ne, za mene! Za mene! Za mene! Za mene! Ne znaš sam sebe nacrtat. Ne znaš kamo li ni svinju nacrtat. Znam. A kaj ti je to? A šta je ovo tebi? E! Dosta, halo! A baš sam mislio da su se lijepo složili. Izgleda da nije tako. Morat ćemo mi još poraditi na ovom. Ovo neće sad tako funkcionirati. Ja vam idem. Treba ih baciti u vatru i zajedno nekako da jedan drugom moraju pomagati jedno će tako... Jesi čula? A šta ako se njih dvoje okrenu protiv nas? Oh no! Neće Nikola, jedva Nikola. Ne. Bravo. A-a. Ništa, sad ćete spremati. Wow! Bravo, Nikol! Ličo, treći challenge, da li možeš ovo? Ne. Hajde, probaj. A most može, ali bez jedne ruke. Hajde, Ličo, prvo špagu pa most. Ne znam. Probaj. A ne znam. Probaj samo. Pa ću most napraviti. Pa ću nam ona stoj napraviti. Hajde, idemo da vidimo Ličinu špagu. Treba ću most. Hajde, prvo most. Hajmo da vidimo. Bravo! Sad špagu? Odlično! Odlično! E sad ti zadaj jedan challenge Nicole, šta ona sad mora napraviti? E sad ti pobaš ti na ukama. Ajde ti prvi naprijed, da vidim. Ajmo u nevnu. Da mi je tam veće mjesto. Mm.
Ne znam. Wow, ajde Nikol, da vidimo sa ti. O, tu je Lijan bolji, znači 2-2. Može. E, i sad još zadnji challenge koji ću ja zadat. Da. Da vidimo tko će napraviti bolje 10 sklekova. Ajmo ja brojim. I ekipa u komentarima će ocijeniti. Idemo, stada sklep, idemo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pišite u komentare čiji su sklekovi bili bolji. Bravo. Odlični ste. Wow, vidi kako se druže. Wow! Uže ja tebe. Zasi ga. A ljudi, gledajte što ja znam. Wow, a Nikol to može. Kako što ono? Ja to mogu i na batima. E? Što sam pravi važan predmenom? Nije mi jasno. Bok. Idem sam nešto napraviti. Oh my gosh. Šta radiš? Ništa. E, bok. Baš me zanima šta će napraviti. Reci Lijan kad je spremna, okej? Okej. Okay? Okay. Ja ću vam dati bata. Šta misliš šta će raditi? Mislim da od papira one kuglice i onda će me gađati. A ja ću se njemu, a ja ću njemu vratiti. Wow, ovo je postala velika bitka! Eno, udružili su se rade gluposti zajedno sa njim, idemo reći da pospremaju sobu i onda ih vodim u trgovinu, ako pospremaju sobu. Djeco, slušajte me sad dobro. Jao, šta ste napravili od sobe? Sve pospremati, idemo u trgovinu, a može? Da. Ajmo, pospremajte. Lijame, pospremi sobu s menom, nećeš ništa dobiti. Neću. Mama, Lijam neće pospremiti sobu. Šta je bilo? To je ne tvoja mama. Pa dobro, sad je moja mama. Nije. Je. Nije. Pospremam, nećeš ići u trgovinu. Jej. Oh my gosh. Lijame! Lijame, smiri se, ne budi bezobrazan. Ti si najgori brat na svijetu. Sad ćeš ti čistiti. Neću. Hoćeš. Ti čisti. Ti čisti. Ti. Ti. Halo, halo, ne stuč, ne stuč. Halo, smir. Lijam, kupi. Neću. Ostavi to sve, Nikol, i sad ću on sam pokupiti. Neću. Zvori sam pokupiti. Neću. Ajmo mi u trgovinu, on će ostati sam kod kuće. Idemo. Dobro, dobro, kupit ću. Onda kreni. Bog tebe sam sve bacio, izvoli mi pomoć. Ajmo sad to pokupiti, idemo u trgovinu, ok? Da. Da. Mislim da ide ka boljem, ja mislim da će sprijatelji do kraja dana. Idemo sada, kuda? Idemo nešto pojesti, idemo u trgovinu nešto im kupiti, njih dvoje su ljuti, oba dvoje iza. Pogledajte ih. Ne pričaju jedno s drugim. Prekrižili su ruke, ne pričaju, gleda svako svoje. Ali to možda zato što su gladni. Čovjeka je gladan i nervozan, možda sad kad se najedu, možda se pomire. Znaš onaj klamu, kad si gladan, nisi sav svoj, da. Nisi svoj. Tako da, idemo nešto pojest i idemo ih iznenaditi sa nekom igračkicom, na primjer, da li ja mu kupimo barbiku. Možda barbiku. A njoj kupimo im dvije barbike pa će se njih dvoje igrati sa da. Barbikama. Ličo, ćete se igrati s barbikama? Ne. Ne. Vidimo da. Se. Možete malo. Biće ovo veselo. Kad nas pred trgovinom, morate biti dobri. Okej, okay, ako budete zločisti, nećemo ništa kupiti. Ajde, šta su zaigrani, ljudi moji. Ajmo za ruke se hvatajte. Ko pravi barat i sestra? Ja. Glavni trofej, zlata. O? Brate, šta ćeš si ti kupiti? Auto, šta ćeš ti ti kupiti? Pa neku šminku, vidjet ću. Ajmo. Opa, šminka. A ćemo si kupit skvismelo. Majko, ovo jako miriši.
Aj pa miriš. Puj. Bok, ja sam papiga. E, glasno sam našla, Nikol. Ja ne znam šta ću... Gle, glasjenice! Imam, ova šminka ima i ove tetovaže. Još ove lak nokte. Za lakirat. Možemo kupiti ovo pa ti pletemo pletenice, a to nam za pletenice. Da, e. Ovo kao da je sladan let. Lako je za nokte. Lijame, gdje si? Tu sam, gdje su Pokemon. Dođi, trebam te. Mogu si si kupiti ovu to barbiku? Neću. Hoćeš? Neću. Hoćeš? Neću. Uzet barbiku? Da. Ajmo uzimamo ovu barbiku. Lijam, nemo niješ tražit, no što smo ti barbiku? Ne! Ga. Ne, ja ću ovog velikog. Če, da ti nalakiramo nokte? Ne. Da ideš u školu taka? Ne. Da, da? Ne. A dobro ti ovo, zato li ja volim lakirati nokte? Pa mogli bi liće i nalakirati nokte? Oni nisu ima. Mali trolove, tri. Oni nisu ima. Baš mi je bilo zelo. Sad ću vidjeti koji ih ima. Ovi. Joj. Mogla sam si ligovat. Liću, gledaj, mogu si si ovo kupiti? Ne. Ovo. Uzet ću si ovo. Ljudi, ja sam si uzela ovog jegavca. Fuj, baš je ružan ti. Ti si ružan. Kad te klipim po te glavi. No da ja tebe lignem. Gledaj, mogli smo praviti palačinke. I spagete. Danas ljudi, u Meku, šta ćete jest? Ja ću jest Happy Meal. Ja. Može dva Happy Meala, jedan sa nuggetsima, jedan sa cheeseburgerom. Ovo je Pokemon! Ekipa, uzeli smo Happy Meal. Pokemon, šta se mu otvorio? Izgleda su se konačno počeli slagat, a? Da. Mogla bi ti ostati kod nas? Da. Imam ja ideju. Koju? Da se meni udomi sestra. Dobar tek, sestra. Dobar tek, braćo. Hvala. Dobar tek. Kravo. Jao, kako se lijepo igraju. Ovo će biti početak jednog lijepog prijateljstva. Ljudi, to je bilo to za video. Nadam se da ste uživali. A ljudi, vi bacite taj like i subscribe. Da vam niko ne ofajba nokte, koji ćete boju? O! Obavezno, bacite like i subscribe! Gang gang!